I zašto tako? Evo. Gospođa Elvira, ohladit će nam se čaj. Gospođa je u pravu. Gdje vam je mladost, kukavice jedne? Sramaš bila. Deco, sad je dosta. Pustite decu, neka sviraju. Gospođo Topisirović, ja sam domaćin u ovoj kući. Ako se ja vam to ne sporim, omladina neka svira. Nećete da svirate. Treba da svira. Zaboravio si šal, što ti ga je kupila tvoja curica. Uške je bio srce, pa ga je doneo. Sad idemo na groblju. Ljube u ruke. Hvala vam, veliko. Izvolite, majke. Majke, samo vi izvolite u kabinu. Samo polako, pa ne uganite. Polako, majke, samo ja ću gore, da ne pravimo gužbu. U Engleskoj se ovake stvari ne mogu ni zamisliti. Vozite pravu u policiji. Moramo prvo po jaja. Ništa ne znam ja, samo pravu policije. Prvo ćemo po jaja, pa ćemo onda u policiju. Jaja, druga stvar, samo u policiji. Pravu u policiji. Jaja su, gospođo, za mene prva stvar. A ovo je slučajno ispalo usput. Molim vas, ni levo ni desno. Pravo u policiju. Ni levo, ni desno. Pravo po jaja, pa desno u policiju. Vidi kolika je buva, molim. O, ljudi, otkuda vam buva ovdje? O, nemojte, odakle, nisam vam ja donala buve. A ko je rekao da ste mi vidjeli buve? A čim kažete da vas je ujela buva? A ujela me buva. Nemaju tamo vamo, no došli na vas, o, kako je to. Ja kod moje kuće i sine imam 4 mačke. A to su divne, bele, fine, nežne. Ja spavam. Nisam ni rekao da ste vi doneli buve. A kako bi drugče to značilo kad sam ja tu do vas, znači skočilo od mene do vas neka buve. Nije nego se pre vas vozio jedan cica, seljak iz Pakašnice, pa on mi donao buve. A, oni su, boga mi, sada vrlo čisti, oj, fini. A taj cica ima buve, znam da ima buve. Kod mene nema buve, niti mačke imaju buve, niti u mom stanu, ni u hosteli, ni na meni. I sada vam donesem ja buve. Nemojte, molim vas, da mi pričate. Gospodin, molim da vam kažem da nisam rekao da ste mi vidjeli buve. Nego se ne ovdje... Neću da čujem. Kakve buve ja da vam donesem? Molim vas, gospodine, bude ne parlamentar. Majko, Da ja vam donesem buve. Da znači to. kupi mi, majko, top. Da umiješ svog draga... Da donesem ja buve, šta mislite vi to? Kakve stvari?